odmori pritisak, idem. Tu, koljeno, polako. Drži koljeno snizu, drži koljeno blizu kukova. Koljeno su, potlopi kukov nazad. Potlopi, čuvaj se na odstavlje, čuvaj. Čuvaj. Čuvaj tu, laka su, laka. Šako, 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 udara. Polako, namjesti griči, polako. Stabilizacija, stabilizacija, to, bravo, bravo, bravo. Bravo, tako je. Prođi kad budeš mogao. Drži kukove nazad. Nazad kukove niči. Nazad kukove. To je. Ajmo, brzo, brzo, brzo. Ajmo, brzo, brzo. Ušlo je vreme, bojo. Bojo, bojo. Ajmo, šta mi ste?
Čestitke Dijani Ćijeviću